mogoče. Deco, vi pohvalite naš spot koji smo radili Sandra Rečić i ja. Mislim da smo jedno malo remek delo napravili za Druga žena, tako da hvala svima na divnoj pažnji i vama novinarima koji ste to preneli u fulu fulova. Tako da jedan veliki poljubac od mene i od Sandre. A sve sad drugo recite Sandri, ja sam dosta pričao svih ovih 35 godina. Ajde sa početak, koliko dugo znate i ja? Janu znam, pa ima boga mi 10 godina. Ja 22. Možda malo manje od 10 godina, šta kad ti kažeš. Znam je jako dugo i od njene prve proslave rođendana kad sam ja nešto kao ono ušla u ovaj javan svet, ja sam bila jedna od zvanica koja je uvek bila dobrodošla na Janinom rođendanu, tako da i evo sada sam dočekala da budem pozvana na ćerkin 18. rođendan, što mi je bilo jako drago i naravno rado sam se odazvala, tako da kao i... Janine žurke su najbolje, ali i najbolje. Sjećam se prošlog rođendana, mislim da sam došla kuću u 10 ujutru, tako da to je to. Nadam se da ću večeras malo kao ranije, imam obaveze, nova pesma i to. Jel imaš običaj da zapevaš? Da, pa uvek, pa skoro uvek. Generalno, kod svih kolega kada prave bilo kakve vrste proslava, svi mi negde zapevamo, tako da večeras mislim da će to isto biti slučaj. Ko je birao ovaj dijem butik, ti Sandra ili ne? Naravno, art direktorka celog projekta je morala da odabere u skladu sa svojom haljinom, a ne sa mojom, tako da, evo, lepo izabrala stvarno. Haljina, telefon, cipele i cveće, sve se slaže. Sandra, Anita je plakala, raskinula sa Anđelom, da li možemo sada da... Ne komentarišem, izvini, ne komentarišem realitiju uopšte. Da li pravimo da završim pitanje uopšte? A, okej. Da li možemo sada da kažemo da ti si bila u pravu kada si iznala ono što si iznala u vezi Anđela? A šta sam iznala? Da nisi ti bila kriva, nego on ne zna da voli i te vidite da ne nabrojamo sve što je. Ljubavi, to je bilo pre 3 godine, sada želim zaista svima svu sreću, sve što izjavljujem poslije 3 godine da želim svima svu sreću, tako da zaista se ne bih mešala u te stvari. Sandra, Dejane, da li pratite ove američke izbore? Pratimo. Pratimo koliko možemo. Za koga ste vi, na primjer, za Trumpa ili Kamala? Ja sam za Melaniju. Uvek. Neće proći. Dežela. Ja, Dežela forever. Ja ako kažem za koga sam, verovatno ću dobiti ono gomilu hejtera sa jedne strane ili gomilu podrške s druge strane, tako da ću reći... Neka najbolji pobedi. Diplomatija najgora na svetu. Hvala vama.